Ovih dana svjedoci smo velikog štrajka taksista u Beogradu. Ulice u Beogradu su blokirane, ne može da se prođe. Krkljanac, inače je Krkljanac u Beogradu, ali ovih dana pogotovo. Znači, taksisti štrajkuju, tako, i kao svi štrajkovi koji se dešavaju u demokratskim zemljama, ljudi štrajkuju zbog novca, odnosno zbog gubitka privilegija. Čim se ugoze nezaslužene privilegije, odma se ljudi bune. Setimo se srednjeg veka u zapadnoj Evropi, pojave se ljudi koji su zvali Jevreji, koji danas zovu Jevrejima. Oni su bili najbolji u nauci, u zanatima, u medicini, u advokaturi, u radu sa novcem i bili su u svemu najuspešniji. I onda je lokalno stanovništvo skočilo da ih linčuje, pronalazili su im mane, da oni ubijaju okolno stanovništvo, da truju bunare okolnom narodu, da njihovu decu kolju i da piju njihovu krv za jevrejske praznike. A u stvari su bili ljubomorni zato što su ovi bili u svemu bolji i uspešniji od njih. Sličan primjer smo imali i u Srbiji, jedan poznati srpski intelektualac, zvao se Jaša Tomić. On je rekao, kaže, u srpsko selo dođe Jevrin i za godinu dana celo selo njemu duguje pare. Znači, čovjek je znao da radi sa novcem, ali eto, ljudi nisu došli kod njega i rekli, ajde nas nauči da radimo posao pa da mi budemo uspešni, nego ajde da te ubijemo. U Beogradu sam često puta, živio sam u Beogradu 26 godina, desilo mi se 1000 puta da pada kiša, ja sam negde tamo na Adi, šetam i odjednom krene pljusak i sad zovem taksi, nema šanse da dobijem taksi, znači nema šanse. Zovem sva taksi udruženja, zvoni do kraja, niko se ne javlja, znači niko se ne javlja. I onda ako uspijem da dobijem nekoga, kaže, žao nam je, nemamo slobodnih vozila. O čemu se radi? Radi se o tome što su sva taksi udruženja privatna i vlasnik taksi udruženja neće da zaposli još jednog ili dva operatera, da ima dodatni trošak, je li tako? I onda se javlja jedan ili dva čoveka kad je špica ili ne znam, tri, u svakom slučaju nedovoljno, i vi ne možete da dobijete taksi, iako taksi vozila stoje na taksi stajalištu, ali ne možete da ih dobijete, razumete? Zato što postoji monopol u taksi biznisu, tu se okreću, je li tako, velike pare, to kontrolišu privatnici. Tako vam je slično i kada polažete za vozački ispit, morate da se maltretirate 6 meseci da idete po nekim glupim, na neka glupa predavanja, pa onda vozite, jel tako, vožnju 2 časa, ovaj vas vozi instruktor sat vremena i kao gotovo, uradili smo dvočas, naravno vi ne smete da se bunite, kome da se žalite sad što ste vozili 60 umjesto 90 minuta. Tako funkcioniše i ovaj goveđi sistem zdravstvenog osiguranja ili zdravstva, prosveta isto katastrofa, znači ljudi koji imaju privilegije, a koji rade jako loše posao koji obavljaju. I onda se pojave neki ljudi koji koriste internet aplikacije, mogu da zaposle veliki broj ljudi da voze kola, građani dobijaju kvalitetniji taksi prevoz, međutim, ovi koji imaju privilegije skaču, blokiraju ulice i tako dalje i tako dalje. Slično se dešavali na početku istorije. Adamovi sinovi Kain i Avelj, jedan je živeo ispravno i u svemu napredovao, ovaj drugi je živeo neispravno i nazadovao, i onda je ovaj Kain, ovaj koji je bio neispravan, skočio i ubio Avelja. Jel tako, nije došao kod Avelja koji je bio ispravan i koji je svemu napredovao da kaže, e, Avelj, ajde ja da naučim od tebe kako ti radiš pa da napredujem, nego je skočio da ga ubije. Slično imamo danas eto i s ovim taksistima koji su se okomili na ljude koji hoće da ponude jednu kvalitetnu uslugu, a ne da mi treba da kisnemo po ulicama Beograda zato što vlasnici taksi udruženja neće da zaposle operatere i koristimo, jel tako, tehnologiju iz kamenog doba, treba da zovemo telefon, pa dok se ovaj javi, ona domaćica za slušalicom, pa ovo, pa ona, razumete? Znači, pa ja sam išao 3 godine na kurs da budem taksista, pa je tamo morao da podmićuje njih 50 dok dobije taksi dozvolu i tako dalje, jel tako? Da će mi da ja znam na pamet ulice po Beogradu, imam danas elektronsko navođenje, mogu da budem taksista u bilo kom gradu na svetu, razumiješ? Sad ću ja da učim na pamet ulice ko što deca uče na pamet geografiju Afrike, razumete? Tako, da bi dobili licencu da se zaposle. Znači, to je jedan demokratski goveđi sistem, tako da pozivam ove taksiste koji
štrajkuju, da se povuku sa ulice, da ne blokiraju, da ne maltretiraju građane, dovoljno maltretiraju što su članovi tih goveđih udruženja koje ne možemo da dobijemo na telefon i ne možemo da zakažemo vožnju. Znači, nemojte da blokirate ulice i da pravite probleme. Napravite neka svoja udruženja koja će da funkcionišu u skladu sa tehnologijom. Razumete, za to treba da se izborite, a ne da budete marionete u rukama privatnika, mafijaša koji s vama manipulišu. Znači, dajde napravimo od Srbije da bude zdrava država. Ako se obnovi teokratija, znači, mnogo će loše da prođu svi ti koji se budu bunili što im se oduzimaju nezaslužene privilegije. Ovo danas je mala maca, niko vas ne dira, možete da štrajkujete jedni, drugi, peti, deseti, znači, ako se obnovi teokratija, pa se ja nešto budem pitao, ljudi, ima da leti perje, znači, dovodite se u red, nema da pravite probleme, ova država ima dosta problema, još vi da pravite probleme, da neko s vama manipuliše, znači, pamet u glavu i vidimo se uskoro u nekom novom klipu. Sve najbolje.